Ma devo fermare. Tako je, samo igrači. Bravo, bravo. Sad čovjek nema žugu. Bravo. Bravo, bravo. Igra, Peme. Znaš šta nije gledao, a šta? Sad igraj, vol. Evo ga sam, bravo, sam. Ma brži. Evo ga, vol, igraj, prati ga. Nazad, sam ti. Zadnji mu boj, jedno. Bravo, Čiči, bravo, Mati. Ne mere taj trut. Ne ulaz, prija, dođa. Aj ulaz. Ne znaj, primči, gol, ova mi je. Nijek ne znaj. Ne znam. Dobri su, dobri su. Još kad bavio. Ne zagrijan, došao. Ovo je više. Vidiš, on je čak u Vidi Zelčija što navija, gledaj ga. Viš ga Zelči! Zelka je gubac! Zelka je gubac što najvijek sad. Šuta! Bravo, bravo, majte! Igla golman, tako! Da širi su se, vidi, vidi! Kjemu, nemoj mi na Kjemu, nećemo više! Kjemu, ej! Miže da provedem sve. Ja samo mislim. Ovo je eko pool, znam, da je ovo našto si. Svi mene upravo. Gdje sam malo. Sada ne pođe ovako. Da je veći gol, možda bih pogodio. Koliko je? Koliko je? Mi smo bolji. Kad je pođe? Malo. Vi ćemo pođe. Svi ste radili jedan. Dobar, Pemura. Bravo.